na zemlji. S obzirom na to da se veruje da mesec ima značajnu ulogu na promenu energije i života na zemlji, pridaje mu se veliki značaj uticaja na ovu vrstu proizvodnje. Jesmo deo prirode, tu prirodu smo narušili. Da li treba da se zaustavimo ili krupnim koracima hodamo ka samouništenju? Biodinamička proizvodnja, biodinamička poljoprivredna proizvodnja jeste filozofija života. I kako u jednoj od ranijih emisija proizvođač Đoko Ignjatović iz Čukojevca reče, seljak znači način života. Šta se događa? Znači, mnogo je aspekata koji se vežu na ovakvu vrstu proizvodnje. Znači, sad trenutno u Srbiji imate onu proizvodnju koja se zove industrijska, pod otvorenim nebom. Imate onog poljoprivrednog proizvođača koji je prosek, primenjuje pesticide, hibridna semena, znači on je negde u sistemu koji funkcioniše. Imate ovaj drugi svet poljoprivrednika koji kažu za sebe da su siromašni, da žive na svojim imanjima, to su sela koja se gase, Srbija prelazi na koridor 10, znači u 5 gradova. Šta se to nama događa i zbog čega? Pa, to je jako teško pitanje šta se nama događa i zbog čega. Mislim da su ljudi nekako iščupani iz zemlje i da ne znaju gde su, znate. Sve ovi lomovi koji su bili, jednostavno ljudi su zaboravili šta je najvažnije, a to je život. Život vlastiti, pa onog nekog našeg neposrednog okruženja i tako dalje. Ta lakoverenost koja je bila posle, da kažem, 50. i 60. 70. godina, kada je život u gradu bio jako primamljiv i da se radi u fabrici i da, znate, napustimo ta sela, to je nešto drugo sad zamenilo. Više ne razmišljamo da radimo u fabrici, nego uopšte ne želimo da radimo. I nekako vrednosti, stvari koje su oko nas, vrednosti života koje oko nas, nije primećen od jednog broja ljudi. I nama se ne dešava koridor, to je jednostavno nešto što je potreba neka vremena, ljudi ili već koga. Ja mislim da nam nije potreban taj koridor 10 ili već kako se zove, ali to su neke visoke teme. Ja se stalno vraćam na tu hranu. Šta mi jedemo? Šta ćemo da jedemo? Jer kada stane taj koridor, zato što nema nafte, sve staje. Kad nafta stane, sve staje. Gde smo mi onda? Gde je naša budućnost? Šta ćemo jesti? To niko nema odgovora. I zbog toga je važno da vidimo kako taj mali seljak može da opstane. Neka živi taj njegov partner u Kragujevcu, u Beogradu, u Novom Sadu ili već gde je taj koridor, ali on mora da jede. A hranu mu sigurno neće super. Niko ne može da garantuje. Znate, to je nešto što smo mi vremenom, ne samo mi u Srbiji, nego u celom svetu, mi smo odgovornost za naše živote preneli na druge. Na državu, na velike korporacije, znate, zdravstvo. Za naše zdravlje mi smo prebacili odgovornost na drugog. Neko drugi će nas izleče ako mi pušimo, pijemo, drogiramo se, jedemo lošu hranu. Neko drugi će da nas izleče. Odgovornost za naše zdravstvo, za prostor za obrazovanje naše dece, isto smo prebacili na škole. Znači, ide se ka tome da deca budu što manje kod kuće, da ih škola vaspitava. Šta škola može da vaspita dete, pored onoga geografije, biologije, srpskog, matematike? To je diskutabilno, znate. I treće, znači hranu mi više ne obezbeđujemo. Mi kupujemo hranu. Postajemo korisnici. Mi nismo vlasnici hrane, mi postajemo korisnici. I to je jedna zabrinjavajuća pojava u celom svetu i to nas polako uvode da mi prestajemo da budemo vlasnici, da mi prestajemo da budemo odgovorni za neke stvari, nego mi to prebacujemo na drugu odgovornost i mi postajemo korisnici. Nedavno bila neka anketa, pa tu, ne znam, bili su neki ljudi, jedan čovek je uporno insistirao
da kada mi postanemo deo Evropske unije, da će biti garantovano pravo privatne svojine. Ja sam ga pitao, pa šta je to privatna svojina? Pa kaže, stan i tako dalje. Pa rekao, u Evropskoj zajednici najveći broj ljudi nisu vlasnici svojih stanova, oni su korisnici. Oni su korisnici svojih automobila jer moraju na kredit da ga kupe. Ako otplate taj kredit, postaju vlasnici tog automobila koji ne vredi više ništa. Mi smo još uvek vlasnici ovde, i naše kuće, i naše zemlje, ali je pokret, trend da mi postanemo korisnici. Da uzmemo hipotekarne kredite, da prodamo i ovo u bescenje, i ovo u bescenje, uzmemo neke pare koje će nestati, jer je to u prirodi novca da nestaje. Novac nestaje, zato je inflatoran, znate. Treba ga sve više, nestaje. I to je nešto što je jako opasno i mi želimo samo biodinamičkom poljoprivredom da vratimo ljudima koji razmišljaju svest da je ova zemlja dragocena. Ako imaš tu zemlju, čuvaj to, to je dragoceno, to je neprocenjivo. To nam daje život, to je život. I mi smatramo da je ova zemlja po kojoj gazimo da je to živo biće. Ona živi. Da ona ne živi, ne bi živjeli ni mi. E sad, znači tu odgovornost za hranu mi smo prebacili na supermarkete, da će oni nama doneti hranu, da će ta hrana biti zdrava. Industrija je naučila da tako vara, da vara naša čula. Mi i dalje, kao pre 100.000 ili 200.000 godina, mi biramo hranu po ukusu. Oni su naučili da varaju naš ukus, da je to ukusno. I mi pojedemo to što je ukusno i ostajemo gladni. I postajemo nervozni. I ostajemo da nam nešto fali. Ne znamo šta nam fali. Palimo televizor, da probamo taj neki nedostatak nadoknadimo televizorom ili nečim petim. Politika, razgovori o politici. A suština je u tome, kad ste siti, vi ste zadovoljni, vama ništa ne treba. Samo oni vaši koji su vam dragi oko vas. Ta odgovornost za hranu, mi to moramo da vratimo nazad. Mi to možemo najlakše da vratimo nazad. Da ja budem odgovoran za hranu koju jedem. Da ja proizvodim. Ne mogu svi da proizvode, ali mi zajedno možemo da proizvodimo hranu i za vas i za mene. I u tome je razlika između biodinamičke poljoprivrede i organske. Eto, kroz jednu farmu biodinamičke proizvodnje u Srbiji, nadam se da sam uspela da vam približim šta to znači biodinamička proizvodnja, a u nekoj od narednih emisija govorit ćemo i o proizvodnji na organski način. Današnju emisiju možete pogledati sutra, posle 12 časova i četvrtkom posle 15 časova. Ostaje mi samo da vam poželim prijatan dan i pazite čime se hranite.